Pa poznati, a sad odlazimo iz Pirota do Ljubljane, Daniel Knežević, tu je njegov brat, Bratoljev sin i drugar, je tako? Tako je. Ne zove me da se vratim, Sinan Sakić, prva pesma koju je izabrao Daniel da nastupi. Videli smo ga, bio je ona emisija, koliko ima glasova? Jedan glas. Jedan. Pa je bio baraž, pa... Tako je. Ajde, valjde, malo stekao samopouzdanja. Pa mislim... Ne zovi me da se vratim tamo gde smo nekad stali, što smo mogli u ljubavi, mi smo davno ispisali. Sve je prošlo i nestalo, sve si davno izgubila. Ceo život sad je malo da ispraviš gde si grešila. Ceo život sad je malo da ispraviš gde si grešila. Dobro, oni sad slušaju pažljivo koliko mogu. Ne možemo po njihovim reakcijama da ustanovimo da li im se dopade ili ne. Ceo život sad je malo da ispraviš gde si grešila. Ceo život sad je malo da ispraviš gde si grešila. Daniele, hvala, evo i on pravi naklon. Ponovo odlazimo do Pirota, Čapa, kako ga zovu, Vladan Manić, momak koji peva Srno moja malena, Šabana Šaulića, druga pesma, Marija kreće u podizanje publike, da im daje podršku, što će možda i Čapi značiti. I Ceci, lagani ritam, dobro. Hajde, vidimo kako to Čapa radi. Kad ti usne približim, sklopiš oka dva. Kad te nežno poljubim, ti zadrhtiš sva. Kad te nežno poljubim, ti zadrhtiš sva. Srno moja malena, od anđela stvorena, volim tvoja oka dva. Srno moja i sale, radujem se ja onako sam sa sobom, imam tu i kafice i napolitanke, pa dobro, ide nova godina, treba da se čovjek obezmedi. Češ ti fiće da probaš malo, još iz moje ruke. Srno moja malena, od anđela stvorena, volim tvoja oka dva. Srno moja malena, srno moja malena, od anđela stvorena, volim tvoja oka dva, srno moja malena. Fino, hvala Čapo, idemo dalje, Daniel Knežević, Ljubljana. Enes Begović od života uzmi sve. To je druga pesma koju izvodi Daniel. On ima 23 leta. Još u meni snage ima. Da pobjedim bol u sebi. Ali nikad niti slova. Neću više ja o tebi.
ću više ja o tebi. Od života uzmi sve, kad već možeš birati, al u moju dušu ne, nemoj više dirati. Al u moju dušu ne, nemoj više dirati. Hey! Opa, da podsjetimo samo malo gledalce. Daniel se bavi ovim inače, da. Pevo u Ljubljani, pa da. Od Škofija do Kranja, pa da stigne, a ja, i šire, i do Morske Sobote, pa tako. Može tamo. Od života uzmi sve, kad već možeš birati, ali u moju dušu ne, nemoj više dirati. Dirati. Lepa atmosfera, sjajna, Sanja, oduševljena isto. Da, evo dva pevača, dva kandidata koji su se predstavili sa narodnom muzikom. Momci, delovalo je da ste uživali ovdje kod nas. Maniću, je li bilo tako? Tako je. Predstavi se evo još jednom svima. Ja sam Vladan Manić, dolazim iz Pirota i imam 19 godina. I kako mi tebe zovemo i prepoznajemo? Kaj Šapa. Eto, tako. Izvoli, imamo goste iz Ljubljane i Slovenije. Dobro nam došao. Dobro večer svima. Ja sam Daniel Knežević, dolazim iz Ljubljane, 23 godine. Dobro je to bilo, momci. A šta kaže žiri? Ajde, to što ja kažem, nego šta oni kažu. Vladan ili Daniel? Evo, publika ima svoj stav. Možemo svako da glasamo. Ima svoj i to je ne dobro. Može. Zašto, bre, ne može? Možemo nešto, glasamo, nešto, što ne može. Šta je, Đorđe? Dobro, glasamo. 3, 4, 7. Pa dvojka, dakle 5-3 za Daniela Kneževića iz Ljubljane, Slovenije. Odlučili ste i u ovom kralu koji je bio bolji. Mislim da je Dragan Stojković Bosanac sa posljednjim glasom. Ne, ne, Ana Bekuta je zadnja odlučila. Prva dala glas, šta je prva, te? Je prva, onda je Bosanac zadnji. Da, 5-3. Bravo, Daniela, eto, čestitamo. Hvala puno, hvala cica. Imaćeš mentora, a Vladan će morati večeras preko baraže. Svetlana, izvoli. Pa ja sam glasala za Vladana, jer mislim da mi u ovom duelu bio mnogo bolji. Ovo glasanje nema pojma. I da ovo veze sa životom ovo nema. Ovo nema pojma. Ima ovdje razočaranih u glasanje. Ne, ja sam apsolutno ja za tebe i meni se jako sviđa kako ti pevaš. Ja sam za tebe čestitka iskreno. Čestitke i dvojci. Bili ste momci na visini zadatka, ali prednost dajem tebi stvarno. Hvala lepo. Ma daj, i borim se već 2 godine za tebe i nikako da dođeš kod mene. Sad imaš priliku. Nikako. Da dođeš kod tebe. Ja kažem da ja ne želim da sedim više nikada pored Đorđa Davida. Opet je zato što čovjek nije normalan, nije to je broj Đorđe. Jedan. Broj dva, on ima strah od ovih gospođa ovamo. Ne. I ovo ovako, ne, ovako, ne, se, ovako šta će da kaže Ana, Ceca, Viki, Sneža. Ma kakva nema veze. Nemam strah ni od koga nego od Boga. Da li si rekao 15 sekundi pre nego što si tako taster? Kec ide ko kuća. Pa naravno, šta smo da, rekli, Kec? Da, ali slušam ovdje... Gleda, bravo, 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 publika, hvala! Ti već po drugog para slušaš! Šta slušaš? Pa čekaj, samo malo, Svetlana! Pa šta slušaš, vidi koliku glavuđu imaš, dok te mazo! Pa šta da napadate glasno kako treba, kad ide broj dva bio bolji? Šta pričate? Ja i Bosana smo glasali, to znači 100% je bio bolji. Kec, bolji ko kuća! Kako? Ne, postinji. Kako će kuća bolje? Kako će pevači? Znaš kako, kada je ova vrsta muzike u pitanju i treba da gleda u gospođe, ali on ga gledao pogrešno. Dobro, ko je bolji za tebe, Sneža? On je u gospođu Šerifović gledao. Da, ko je tebi bolji, Bili? Dva. Dvojka. Dobro, meni je Kec bolji. Ma u koju pa što si dao dvojici?
Pa ima pravo. Pet smo rekli da postoji varijanta da napravimo neku priču između nas. Pa šta si napravio? Šta si napravio? Pa što je znao kec? Drugi put pakao. Pa čekaj, što je znao kec? Dobro si glasao. Ne gledaju Bosanca, nego gledaju mene. Dobro si glasao. A ovo je sve tiho. Ma više ne slušam nikoga. A ovo je sve. Dobro si glasao, bre, bolje dvojka. A sve ovo je tiho. U miru i u svojoj tišini zakuvao Dragan Stojković Bosanac. Svojim poslednjim jer ja sedim ovdje i vidiš sve vidim šta radi Gosrn Brka. Da, da. Ništa, pa, ja, to je to. Čekaj, čekaj, pa moramo reći nešto. Nema komentara. Ja sam optužen. Da. Imam dakle pravo da se odbranim. Imaš, ajde. Prije svega, ja ne znam zašto bi pevači odlučivali na čelu sa Marijom. Ona nije producent. Tu je Mili presudio ja kao producent. I naši glasovi vrede za dva. Drugo, ja moram javno reći, ja sam više za Ljubljanu, za Zapad. Drugo, Čapa je bio tu 100 puta, nego Ceca uzme i ovako i onako će ga uzeti. Treće, Đorđe je bio u pravu. Đorđe je poslušao mene kao producenta i svaka ti čast, Đole. Ja ti čestitam. Treba tome, dozvoli da ti čestitam. Čekaj da ti čestitam. Šta da ti kažem drugo? Čekaj, nemoj se pravdat nikad pjevaču, jer pjevači su neznalice. Ma nije pravdanje, nego ja. Pjevači su neznalice na čelu. Izvini, dvojka. Čekaj, samo ti kažem. Pjevači su neznalice na čelu s tobom. Daj da te poljubi, boli. Samo da kažemo da Daniel Knežević iz Ljubljane ide direktno i večera će dobiti svoj mikrofon. I tu nema više diskusije. Čapo, ideš u baraž i to ti je to. Ja bih samo nešto želeo da kažem. Možeš. Moj Čale pozdravlja Bosanca. Kaže da vas mnogo voli. E, sad nam je sve još jače. Eto! Čekaj, Bosanac više nema pravo reći. Kako tvoj Čale? Šta, tvoj Čale i Bosanac su prijatelji, poznaju se. Ne. Iz vrtića, ne prijatelji. Iskreno moram nešto da kažem. Moj otac će biti možda sad sljedeći krug tu. Popalite backstage pa kad pogledam Bosanca kao moj otac. Moj otac, on dvojica sliče, isti su. Isti su? Kopija. Znači, brkovi, sve isto. Pa daj ga izbaci ovog, daj Čale. Bosanac ide u podršku, a Čale seda tu. Mogu ja repliku jednu? Ja mogu da idem na poligraf da ne znam njegovog oca. Prema tome, izvolite, gospodo. Za poligraf moraš u elitu ili u zadrugu. Pa nije ni ovo daleko. A šta čekaj, bi bio dobar u zadrugu? Čekaj malo, čekaj da skinem ovo što Željko pušta. Šta bi ova dva gospodina bila da nema pevača? Šta kažeš? Šta bi ova dva gospodina bila da nema pevača? Koja? Ovi što buču. Pravili bi instrumentalnu muziku i bili najpopularniji. Da, i on bi slušao Lamara iz Male Kosovo. A vi bi pravili veš. Ugasite žiri, Sanja izvoli. Hvala. Vi se onda samo sljedeći put malo konsolidujte bolje, a mi da otpratimo ove momke. Čapo, baraž je tu. Obeći da ćeš pevati isto ovako dobro. Obećavam. Ima tebi mesta u ovom takmičenju, ali su zato na redu Melisa Zijetić, Prilep, Severna Makedonija i Andrijana Petruševska, Skoplje, Makedonija. I ovu deviku i te kako dobro znamo. Hajde da vidimo da li će to ovoga biti zaista odlično.